Nakon kratkog zatišja za vreme ručka, na biračkim mestima ponovo se stvara veća gužva i procenat izlaznosti se bukvalno iz minuta u minut povećava, o čemu govori i činjenica da je samo pre nekoliko minuta, kada smo prvi put ušli na biračko mesto broj 34, glasalo 410 birača, a sada je već taj broj preko 470. Upravo predsednik biračkog odbora na ovoj izbornoj jedinici broj 34, koja se nalazi u srednjoj školi u Staroj Pazovi, Predrag Nikolić je sa nama, pa da čujemo kako protiču izbori od ranog jutra. Izbori su, naravno, izborno mesto je otvoreno u 7 sati ujutru. Sve ide po planu, sve ide po protokolu, ide u nekim kao etapama više nego ono da kažemo da ima konstantno. Znači, bilo je pre podne u jutarnjim satima je bilo više ljudi, onda je bilo sad malo zatišće pred ručak i sad je krenulo i verujemo da će biti do kraja dana ovako intenzivno povećanje glasača. Nekih problema, incidenata nije bilo? Nikako, sve je u najboljem redu, sve je u najboljem. A što se tiče srednje škole, ovde se nalazi 7 biračkih mesta. Ukupno je upisano 7221 birač, glasalo 2837, što je u procentima 39,28, ali kao što sam rekla, iz minuta u minut se povećava i taj procenat, tako da je u ovom trenutku sigurno preko 40. Što se tiče terena, odnosno kućnih glasanja, uglavnom su sva već obavljena. Što se tiče ovih biračkih mesta koja se nalaze u srednjoj školi, bilo ih je na mestu broj 33-7, na mestu 34-12, na 35-3, na biračko mesto 36-5, na biračko mesto 37-6 odlazaka, na mesto 38-2 i na 39-8 kućnih poseta. Naravno, i ovih 7 biračkih mesta, kao i ostalih 48 u opštini Stara Pazova, biće otvoreno do 20 časova.